Pa gledajte, Klub za pravednu Hrvatsku je klub ljudi koji su ipak u ovoj politici malo duže nego neki drugi i mi nismo u toj politici zbog toga da bi se artikulirali. Mi smo artikulirani ljudi. Dakle, mi imamo svoje poslove, mi imamo svoju edukaciju, svoje profesije. Nismo u politici zbog toga da bi se realizirali na ovaj način. Znači, nije ih ne. A bi vas se začudilo da postoje neki kontakti između HDZ-a i vaše više stranke Domovinskog pokreta? O njima uopće ne razmišljam. Ne bi me začudilo. Zašto vas ne bi to počinio? Pa zato što sam od njih svašta doživio, tako da mi ne bi začudilo.